Još jedan lep dan u Vrnjačkoj županiji. Iza vas je nekoliko dana vrednog rada u ovom drugom delu priprema. Sa nama je Stefan Kovačević, povratnik u odbojkaški klub Vojvodina. Treći put, čini mi se, tako Stefan? Tako. Kaži mi, da li će biti treća sreća? Pa nadam se. Pre svega, eto, počeo je taj prvi, tj. Drugi deo priprema u Vrnjačkoj banji. Sve ide po planu, vredno radimo, standardne pripreme. Teško je sve, noge, sve je teško. U suštini, ja sam na početku najavljivao, nadam se će biti treća sreća. Iskreno se nadam, volao bi da je tako, tako da je. Mada ti, kada je ta sreća u pitanju, si već iskusio u crveno-belom dresu i već imaš to iskustvo osvajanja titula, tako pre dve godine. Da, da. Pa da, sigurno da je malo drugačije sada, bio sam deo tima koji je osvojio posle 10 godina titulu šampiona Srbije, ali sad je situacija, mislim, malo drugačija, gde donekle mogu, ja mislim, više da doprinesem tom nekom osvajanju, gde kažem, ne samo ovih domaćih prvenstva, domaćih titula, nego i ovih što se tiče inostranstva, odnosno što se tiče Lige šampiona, Evrope, generalno. Koji je bio tvoj motiv? Ja sam čula baš u tom nekom periodu kada su već počele priče da ćeš se ti vratiti, da ti je po odlasku prošle godine rečeno Stefane, bori se da se vratiš u Vojvodinu. Da. Ali ti to rekao Nikola Marić? Ne znam sad tačno ko je rekao, bile su neke priče, mislim da... Da bi se to shvatio onako bukvalno i rešio da se dokažeš? Pa, iskreno, nije mi bio cilj, da svakako da dosta se stvari promenilo u Vojvodini od trenutka kada sam ja otišao pa do sada. Ja sam znao da posjedujem neki određeni kvalitet koji sam, nije bilo potrebe bilo kome da dokazujem, jednostavno igrao sam svoju igru i to je izašlo na videlo. A što se tiče tih stvari što sam malo pre rekla, ne mogu tačno se setim da li je neko rekao tako nešto, ali mislim da je bila priča, naravno možda budemo nekad još jedan put sarađivali, eto sticam okolnosti došlo bi sledeće godine. Nije mi apsolutno bila namera sad da sam konkretno ja otišao da... I da budeš da time opterećen, jel? Da, nije, apsolutno sam bio onako van onog svega, tako da. Da se vratimo na ove pripreme, kako je protekao taj uvod u Novom Sadu i da li ste sa te strane došli spremni opet u Novom Sadu? Da, pa eto taj prvi deo priprema u Novom Sadu smo odradili. Imali smo par treninga, bio tu prvi trener sa nama, gde je kasnije odišao sa reprezentacijom zbog reprezentativnih obaveza. Ostatak priprema smo radili sa Sinišom Gavrančićem. Sve je išlo po planu, išli smo taj uvodni deo gde se polako uvodimo u trening, generalno što kroz teretanu, što kroz tehniku lopte. Tako da mislim da je prvi deo priprema odrađen sasvim korektno, sada smo ovde i ovde odrađujemo ovaj drugi ciklus. Kakve su uslovi ovde u Vojvodini? Ovde su odlični uslovi. Prvo, priroda je prelepa, hotel je fenomenalan. Zaista zavidni su uslovi. Tako da, počeo od hale, od hrane, od svega, tako da zadovoljni smo. Sticam okolnosti, ti sad spadaš u red iskusnijih, je li tako? Sticam iskusnijih, da. Kako ti da li ti leži ta uloga i kako se slažeš sa igračima, posebno onim mlađim? Pa, pazite, ja opet ponavljam, ja možda jednu godinu nisam bio tu, ali ja s tim momcima se družim, oni su meni privatni drugari. Dobro ih poznaješ? Da, dobro ih poznajem, van terena smo skroz korektni. Uopšte mi nije bio problem da se sad prilagođam, niti sam osjećao sad ja da treba nešto se prilagođavam, niti smatram da mi je teret neki što si ja kao nešto, što si ti rekla, da sam među starijom gardom. Uopšte ne osjećam se tako, to je pre svega, možda je to dobro, što se uopšte ne osjećam. Ne vidim to kao neki teret, tu sam podjednak kao i svi, jednaki smo svi, tako da mislim da godine ne igraju tu neku bitnu ulogu. Na poziciji srednjeg blokera je jaka konkurencija i praktično je tu jedino Andrej neko ko je, ajde da kažemo, bez iskustva ili bez nekog većeg. Da. Tu ste ti, tu Stejan Simić, Mirko Radević koji je došao sad u prelaznom roku. Da li će to biti motiv više za sve vas da se dokazujete? Pa naravno, samim tim što je velika konkurencija, mislim da svako da je pravljena ova ekipa da svaka pozicija ima podjednako jaku konkurenciju. Tačno tako da otprilike ničije mesto nije
potpuno sigurno, da bi se održao neki kontinuitet u treningu, da bi bilo konstantno dobri treninzi, da se konstantno dokazuje. Tako da ovaj, mislim da, da što se tiče te konkurencije, mislim da je to dobro generalno za celu ekipu. Vama tek predstoje te neke prijateljske utakmice kroz koje ćete brusiti formu za predstojeću sezonu. Imat ćete tri utakmice u Vrnjačkoj Banji, posle imate dosta jake turnire, da li ćete biti dovoljno da spremni dočekate izazove? Naravno, mislim da hoće biti dovoljno samim tim što Liga ove godine počinje malo ranije, a ovde u Vrnjačkoj Banji ćemo imati pripremne utakmice, čini se sa Ribnicom i sa Novim Pazarom, koje, ajde kažem, i oni su isto momci u pripremama kao i mi, tako da tu ćemo videti neke stvari koje možemo da korigujemo, šta možemo da korigujemo, šta dobro radimo, šta ne radimo dobro, a svakako da kasnije u septembru da ćemo videti malo bolju sliku generalno ekipe, počeo od Žareta u turnira pa ovih ostalih kupnih utakmica. Kakve su ambicije? Manje više si upoznat da su ciljevi u narednoj sezoni visoki. Kao i uvek, Vojvodina stremi domaćim trofejima, ali tu su i kvalifikacije za Ligu šampiona. Naravno. Pa, ja mislim da pored ovih domaćih trofeja koje bi realno trebali da osvojimo jer posjedujemo taj kvalitet, ništa da zvuči prepotentno, nego zaista treba samo to da pokažemo na terenu. Treba da napravimo taj neki, da kažem, malo veći iskorak u Evropi, jer mi kao igrači, a generalno Vojvodina kao klub koji je sa dugačkom istorijom zaslužuje da se ponovo vrati na te neke staze, koje, evropske staze koje su, u stvari da ona i pripada. Tako da ja mislim da ću biti deo te generacije, deo te ekipe koja će to da opet staviti tamo gde je pravo mesto. Stefane, onda neka treća stvarno bude sreća i da dopuniš tu nisku trofeja koju već imaš svoje. Hvala vam puno, nadam se će biti tako.